Dragi prijatelji, svašta se dešava u ovom našem svetu i prosto da nema slučaja koji nas može šokirati ili iznenaditi, kao eto nešto se desilo. Ali kada se dese neke stvari koje čovek najmanje može da očekuje, uvek nekako kažemo kao da je to iscenirano u nekom hollywoodskom studiju. I upravo iz dalekog Los Angelesa, iz naselja Brentwood, stigla nam je informacija da je ubijen čuveni reditelj Rob Reiner, koji ima 78 godina, kao i njegova supruga Michelle, stara 70 godina. Inače, ona je umetnica, fotograf i na kraju krajeva supruga ovog slavnog reditelja. Gledali smo mnoge njegove filmove. Mislili smo, eto, ti ljudi tamo u dalekom Los Angelesu koji se bave filmom, žive neki paralelni život u nekom paralelnom univerzumu, oni su deca anđela, uživaju u životu. I sve to tako izgleda na filmskom platnu, ali u stvarnom životu to baš i nije tako. Nije tako, jer 14. decembra bili smo svi iznenađeni surovom sudbinom koja je zadesila porodicu Reiner. Naime, tog dana, 12. decembra, jedan masažer koji se bavi masažom imao je zakazani termin sa gospođom Michelle. Došao je do njihove vile, međutim, kuća je bila zaključana. To je njemu bilo jako čudno i pozvao je ćerku gospođe Michelle i Robija Reinera, gospođicu Romi, i rekao je: Romi, ja ne mogu da uđem u vašu kuću, a imam zakazani termin sa tvojom mamom. To je jako uplašilo mladu Romi Reiner i ona je bez razmišljanja pozvala policiju Los Angelesa. Objasnila je da se nešto čudno dešava u njenoj kući i da je nemoguće da njeni roditelji kada zakažu neku stvar ne budu kod kuće. To prosto ne liči na njih. I naravno, policija je došla, pošla je hitna pomoć, razvalili su vrata, ušli su unutra. Došla je i Romi sa starijim bratom Jackom, koji je bio takođe veoma uplašen šta se to dešava u njihovoj kući i gde su roditelji i njihov brat. Kada je policija ušla unutra, pronašla je iskasapljene Roba i Michelle. Bili su sa po nekoliko udaraca nožem izbodeni u predelu grudi i vrata. Policija je odmah posumnjala da je to uradio njihov srednji sin, koji se inače zove Nick, star svega 32 godine. Odmah je počela potera za ovim mladićem, ubrzo su ga i locirali putem mobilne telefonije i policija ga je u blizini i uhapsila tog istog dana. Nick Reiner nije se trudio ništa da krije, priznao je ubistvo oca i majke. Rekao je da je jednostavno morao da ih ubije. A šta znamo o Nicku Reineru? Nick Reiner je malte ne od detinjstva bio problematično dete. Još u osnovnoj školi odmah su nastavnici primetili da s ovim detetom nešto nije u redu. Da li je on imao neki blagi vid autizma ili neke druge bolesti, to su roditelji krili i naravno po tim privatnim američkim školama to je moglo da prođe zato što se debelo plaćalo. Ovo dete bilo je problematično od najranijeg detinjstva. Družio se sa lošim društvom, počeo je da koristi nedozvoljene supstance i sada će neko reći pa to je normalno za Ameriku. Međutim, to uopšte nije normalno, jer ovaj dečko je završio sa 15 godina u ustanovi za odvikavanje od narkotika. I to ni manje ni više nego od heroina. Roditelji su bili očajni. Kasnije, kada je Nick izašao iz ove bolnice, njegov otac Robert, a i majka Michelle, upisali su ga u privatnu školu i to su debelo plaćali kako bi ovog njihovog nestašnog dečaka tamo tolerisali. Čak su mnogi mislili da je ovaj mladić potencijalni, recimo, ubica i da može da izvrši neki masakr, recimo, u nekoj školi, jer se tako ponašao. Smatrao je da je ceo svet napravljen kako bi on uživao u njemu.
i da se sve vrti oko njega. Prosto kao da je ovaj mladić uobrazio da je neka vrsta nekog poluboga ili možda nekog božanstva. Sada, on nije završio ni srednju školu, ali je to njegov prebogati otac platio i on je naravno dobio diplomu koju je i hteo. To je najverovatnije u tom prebogatom svetu sasvim normalno. Na kraju krajeva postalo je normalno čak i kod nas, ovde na brdovitom Balkanu. Ali dok se ne vratimo na brdoviti Balkan, idemo znači na pobrđe Los Angelesa, da vidimo šta se tamo dešava sa porodicom Reiner. Oni ulažu u svog Nika, otac Robert ga savetuje da počne da mu pomaže kada snima neki film, da ga uvede u posao i u tehniku snimanja filmova, kako bi od njega napravio pravog čoveka i da mu dokaže da on može da bude uspešan i samostalan čovek. I još je dao predlog svom sinu. Rekao mu je, ajde sine, napiši neki svoj scenario iz sopstvenog života o tvom iskustvu sa drogom i o načinu lečenja, da taj tvoj film recimo bude na neki način edukativan za neke koji ga budu gledali, a imali su ili možda imaju slični problem, a možda i isti kao ti. I šta se sada dešava? Nik je napravio tamo taj neki scenario, snimali su oni taj film, film je otišao i na neke festivale i kad je Robert Reiner rekao u jednoj emisiji da je njegov sin Nik najzaslužniji za stvaranje ovog filma i za poruku koju šalje ovaj film, u toj istoj emisiji Nik je pogledao svoga oca i rekao je, nemoj da lažeš, ja nisam ništa radio. I onda sada Robert počinje da vadi fleke iz svega toga i vruće kamenje, kako bi se reklo, i kaže, pa dobro sine, nemoj tako, znaš da si ti meni davao ideje, ti si mene nadahnuo da snimim taj film, ti si zapravo pričao svoj život, ja sam samo napisao ono što si ti meni pričao. Međutim, Nik je onako pogledao svog oca, isto pred kamerama, onako poluteleći rekao, ne, to nije tačno, ja nemam veze apsolutno nikakve sa ovim filmom. I iz ovog intervjua, kako se Robert Reiner obraća svome sinu Niku, vidi se da on njega doživljava kao nekog malog dečkića koji ima 5-6 godina ili možda 10, a radi se o mladiću koji ima 26 godina, koji treba da bude izgrađena ličnost, ako se bavi filmom, da bude već čovek koji snima svoje prve filmove, ili ako je glumac da je filmski superstar, da ima devojke, da planira da se ženi, da planira da pravi velike poslove. Znamo x velikih glumaca koji su u tim godinama bili mega zvezde, kao naravno i reditelja. Međutim, ovaj momak se ponaša kao da je dete ne u osnovnoj, nego kao da je dete u predškolskoj ustanovi. Na kraju krajeva, on je završio srednju školu samo zato što mu je prebogati otac skupio diplomu. I tu je stao. Međutim, najverovatnije da ovaj momak ne bi završio ni prva 4 razreda osnovne škole, da nije bio sin Roberta Reinera. I ne samo što se otac tako ponašao prema njemu, tako se ponašala i majka Michelle. I oni su i drugu decu primoravali da se ponašaju prema Niku kao što se ponašaju i oni. Znači, u smislu, nemojte deco da uvredite Nika, on je glavni. Ako on želi nešto, vi se povinujte toj ideji. Ako kaže nešto da je belo iako je crno, znači belo je i to mora da bude tako. I Nik je odrastao u jednom takvom okruženju. U svojoj porodici on je bio božanstvo. I svojim malo poremećenim mozgom od detinjstva, on je najverovatnije i bio ubeđen da je to zapravo istina i da poenta života njegove porodice, uključujući i braću i sestre, a i roditelja, je upravo ta da njemu udovoljavaju. I tu su roditelji napravili veliku grešku. I sada, ono što radi porodica
Nick Reiner je očekivao da treba da radi kompletno američko društvo, odnosno celi svet. On je sebe doživljavao u jednom trenutku kao Mesiju. I njegovi roditelji idu još ne korak dalje, nego korak od 7 milja dalje i poriču da njihov sin ima zdravstvene probleme. Oni poriču da on ima mentalni poremećaj, da je mentalno zaostao. Poriču da je šizofren. Govore, ta šizofrenija koju ima, to je zapravo posljedica korišćenja narkotika. I umjesto da ga leče, njegov otac, Rob, izjavljuje: ja najbolje znam o mom sinu sve i ja znam kako da ga lečim na pravi način, a ne tamo neki lekari u nekoj ustanovi. I moj sin nije ni za kakve ustanove i ja ću da se brinem o njemu i ja ću da ga izvedem na pravi put. To je javno rekao u emisiji i u tome ga je podržavala i supruga Michelle, a naravno i ostala deca, odnosno Nickova braća. I šta se dalje dešava? Dolazi decembar mesec 2025. godine i taj jet set američki počinje malte ne da slavi božićne praznike od 1. decembra. Znači ide se od jedne bogate porodice do druge i onda okupljaju se svi ti prijatelji koji se znaju i koji se druže između sebe i idu od koktela do koktela do samog Božića. A kada dođe Božić, odnosno 25. decembar, onda je svako u svojoj kući. A do tada 24 žurke. I jedna od tih žurki upravo se održavala 13. decembra. Nekih 20 kilometara od porodične kuće Reinerovih. Otišli su kod jedne prebogate porodice, to su zapravo njihovi kućni prijatelji, isto se bave filmom. Tamo je bila gomila poznatih ljudi iz jet seta, negde oko 50-60 ljudi koji su došli sa svojom decom, sa svojim devojkama i sa svojim suprugama. Žene su bile obučene onako u najsvečanijem izdanju, u prelepim haljinama, sa gomilom nakita, izgledale su kao prave božićne jelke. Takođe, i muškarci su bili obučeni svečano u najsvečanijim odelima. Zapravo, slavi se Božić u toj kući 13. decembra. Počela je zabava, plesanje, onda onaj koktel, šampanjac, prilaze jedni drugima, pozdravljaju se, ljube se, čestitaju božićne praznike i svašta nešto, žele gomilu lepih želja za iduću godinu jedni drugima i sve to tako funkcioniše, ali ono što je svima odudaralo od uobičajenog, to je zapravo izgled sina Roberta Reinera, odnosno Nicka. Jer Nick nije došao obučen u smoking kao njegov otac i kao ostali muškarci koji su prisutni na tom koktelu, već je došao kao da ide na neku plažu Los Angelesa kako bi vozio onu dasku na talasima. Došao je u bermudama i u onoj havajskoj košulji, onoj šarenoj. Mislim, radi se o Kaliforniji, tamo je toplo, ko ne zna, za decembar mesec je, ali je toplo. On dolazi onako ne samo kao da je krenuo na plažu, nego kao da je izašao iz kontejnera. Svi su govorili da smrdi i osjećao se njegov znoj i vonj. Prilazio je svakom i unosio bi im se u lice. Prišao bi čoveku onako bez razloga i umjesto da mu kaže srećan Božić i srećna Nova godina, on bi mu se uneo u lice i rekao bi: jeli bre, ko si ti? Jesi ti poznat? Čime se baviš? To bi isto radio i njihovim suprugama, ćerkama ili devojkama. I svi su bili šokirani. I u jednom trenutku domaćin je čudno pogledao Roberta Reinera, što je zapravo značilo: molim te, odvedi ovu nakazu od svog sina ili ćeš mi upropastiti božićnu zabavu. I Robert Reiner se tu posvađao sa Nickom, znači izbila je jedna oštra svađa pred 50 kusur svedoka i Robert Reiner, njegova supruga Michelle i Nick su napustili zabavu. Šta se posle toga sve desilo, to će utvrditi američki sud,
Ali ono što mi za sada znamo, to je da je Nick Reiner uhapšen istog dana, 14. decembra, i da je optužen za ubistvo svojih roditelja i da mu preti doživotna kazna zatvora, a možda čak i smrtna. Ishod svega ovoga znaćemo kada bude suđenje završeno. I svi smo bili iznenađeni ovim događajem, jer pre svega Robert Reiner je poznati reditelj, jer svako od nas je gledao bar jedan njegov film. Ne znam šta reći, ali mnogi su ovde rekli to može samo da se desi u onoj ludoj Americi. Međutim, nije se mnogo čekalo. 27. decembra 2025. godine sve nas je šokirao događaj iz Kruševca. Prvo, šta se desilo 27. decembra u 11 časova i 30 minuta? U kruševačkom naselju Pejton ispred jedne zgrade pronađeno je beživotno telo jednog mladića. Po izgledu ovog mladića dalo se ustanoviti da je on zapravo skočio sa krova te zgrade, koja je imala 7 spratova. Naravno, prvi ljudi koji su vidjeli ovo beživotno telo pozvali su odmah policiju i hitnu pomoć. I policija je zaista stigla, odmah su, kao u američkom filmu, stigli sa sirenama, one rotacije, krenuo je uviđaj forenzika. Inspektori su pronašli u zadnjem džepu od pantalona ovog mladića novčanik u kome su bila dokumenta i utvrdili su da se radi o Aleksandru Vuksanoviću. A ko je zapravo Aleksandar Vuksanović? Aca je rođen 1989. godine u uglednoj porodici Vuksanovića. Njegov otac je bio poznati lekar i načelnik jednog odeljenja Kruševačke bolnice. Aca je kao dete bio vrlo nestašan, ali zahvaljujući tome što je dete lekara, svi su mu gledali kroz prste i on je uvek imao petice. Aca je počeo da se osjeća onako veoma važnim i bitnim. Mislio je čak da je ceo svet, pa i sama škola, stvorena kako bi se on zabavljao. Nema potrebe on da uči, na kraju krajeva on je dete uglednih roditelja, petica je zagarantovana. Sada, osnovnu školu je završio gledanjem kroz prste, srednja škola je krenula isto tako, jer na kraju krajeva njegov otac lekar postao je direktor Zavoda za javno zdravlje grada Kruševca, odnosno regiona Kruševačkog. To nije mala stvar i nije mala funkcija. Aca je bez problema završio i srednju školu, a kasnije je upisao i ekonomski fakultet. U armiju nije išao jer vojska nije u tom periodu ni bila obavezna. Završio je ekonomski fakultet u Nišu i vratio se za Kruševac. Neke moje kolege iz Kruševca, koje sam ja kontaktirao, oni kažu da znaju Acu, da znaju i njegovog oca, da je to zaista ugledna porodica, da ne znaju Aleksandra kao problematičnog momka. Zapravo, ne bi uopšte znali za njega da nije kasnije počeo da se bavi politikom. Inače, ono što se tiče srednje škole i onog perioda dok je studirao u Nišu, nisu ga jednostavno ni registrovali. Ni oni stariji policajci, a boga mi ni oni mlađi. Govorili su čak da oni nemaju pojma ni s kim se on toliko družio i da nemaju pojma da li on uopšte ikada i imao devojku. Prosto, on je za njih bio momak koji je iz jedne ugledne porodice i koji im bezbednosno apsolutno nije bio interesantan po nijednom pitanju. Kako kažu, Aca se nije bavio nikakvim kriminogenim aktivnostima. Niti je pripadao nekom od kruševačkih gangova. I on se učlanio u jednu političku stranku i bio je čak i predsjednik mesne zajednice. I kako kažu, Aca V je mnogo učinio za njihovu mesnu zajednicu. Pravio je puteve, uradio je nekoliko igrališta za decu da bi se igrala po onim parkovima. Svašta nešto je uradio i to se javno i hvalio, ne hvalio, nego referisao
u tim video izveštajima, pričao je, eto, napravili smo ovo, napravili smo ono. Pravit ćemo i neku zaobilaznicu i svašta nešto. Imali smo pre svega izgradnju kružnog toka, čija je vrednost bila 22,6 miliona, to je aerodromska knjiza Miloša. To je znači prvi kružni tok koji je urađen te godine. 2013. smo već imali sređivanje igrališta u ulici Petra Kočića i sanaciju fasade u školi Nada Popović. Zatim, kroz 2014. smo imali sređivanje bulevara Nikole Pašića sa ukupnom vrednosti investicije 17,8 miliona. 2016. godine je rađeno veliki broj ulica. Kroz 2017. 18. i 19. da napomenem uređenje mobilijara kroz naša naselja. Urađene su još neke saobraćajnice, pristupni parterno uređenja ovde u blizini mesne zajednice, to su Kule. Takođe, parking prostor oko zgrada Varšavske ulice i Vojvode Stepe je ušlo u plan. Ograđivanje sportskog terena u ulici Sestre Popović i Puškina, to je teren blizu mesne zajednice, i rekonstrukcija vodovodne i kanalizacione mreže u Vojvođanskoj, ona je sada i počela, i asfaltiranje sokaka u ulici Aleksandra Fleminga, Kosta Manojlovića, i takođe i rekonstrukcija tih trotoara, budući da tamo je jedan deo trotoara i kolovoz oštećen. I moram da kažem, neki stariji ljudi iz Kruševca Aleka su zvali Marko Kraljević. Jer kažu, više je preorao Alek drumova nego sam Marko. Doduše, Marko je orao Careve drumove, a ovaj je orao Kruševačke drumove. I svuda je stavio nov asfalt. I nikada nije digao ni ralo ni volove, niti je pomlatio neke janjičare. On je pomagao svakome. I nije nosio buzdovan, nosio je naliv pero i delio je onako potpise, autograme, kao da je prava politička zvezda iz Beograda, a ne tamo iz neke mesne zajednice u Kruševcu. Međutim, nebitno je kojoj je on stranci sada pripadao, jer sve su stranke iste. Budite sigurni kad vam to braca kaže. U svim tim partijama imate ljude koji su zaista školovani i koji su došli iz ubeđenja u tu partiju. Imate one oportuniste koji su došli sa ubeđenjem da naprave neku karijeru po svaku cenu, a imate gomilu i muškaraca i žena koji su ušli u te stranke kako bi pravili neke tračeve, zavere i svašta nešto. Da ne govorimo i to da su čak spremni da nekoj ženi nameste nekog ljubavnika i da posle taj ružičasti balet snime i kasnije da isti par ucenjuju. Svašta nešto se radi. I boga mi, moram da vam kažem, ovo je bilo i pre Drugog svetskog rata, i za vreme Drugog svetskog rata, i posle Drugog svetskog rata. Na kraju krajeva, zbog tih raznoraznih tračeva, mnogi su i odlazili, recimo, na Goli otok, a da ništa nisu uradili. Imali su glavni problem zato što imaju lepu ženu ili zato što imaju lepu njivu, recimo za neki plac. I sada da brat ne bi delio njivu sa bratom, najlakše je da kaže, eto, moj brat ne voli Tita nego Staljina. I po kratkom postupku čovek odlazi na letovanje tamo na Kamenom ostrvu. A da ne govorimo da je kum nameštao kuma samo zato što je kumova žena lepotica, mislim kao Klaudija Kardinale. I sada, dok je kum tamo na odmoru na Kamenom ostrvu, ovaj planira da čuva kumu. Na kraju krajeva, to što se tada dešavalo, dešava se i sada, samo se sada koriste mobilni telefoni, doduše na raznoraznim tim zabavama, da li su to neki salaši u pitanju, da li su to neka odmarališta u planinama, na moru ili već ne znam gde. Koriste se mobilni telefoni, prenose se raznorazni događaji sa tih bunga-vunga žurki, koje kasnije služe kao glavni politički adut određenim političarima. Aca nije bio iz te priče. Mnoge dame su se njemu nabacivale, međutim on je rekao ne. Bio je kategoričan. On je rekao, ja sam u politiku ušao jer volim partiju, a ne tamo da se valjam po nekim sobama i po nekim bircusima. Mene ne interesuje seks.
Mene interesuje asfaltirani put, mene interesuje pravljenje mostova, mene interesuje napredak moje mesne zajednice. I ne samo moje mesne zajednice, nego kompletnog Kruševca. I ljudi su ga obožavali. Gde god bi ga videli u gradu, skidali bi onako stariji ljudi šajkače kada su na pijaci, podizali bi šajkače i vikali bi Aco Srbine. Sada, Aleksandar Vuksanović je znao da on nije tikva bez korena, znao je da je on iz lekarske porodice, znao je da njegov otac ima ugled u ovome gradu i Aca je, zahvaljujući ugledu svoga oca, preskočio ne nekoliko stepenika u toj uzlaznoj putanji uspeha, nego je preskočio nekoliko spratova i našao se malte ne na krovu piramide političkog uspeha u Kruševcu. I on se u toj partiji trudio da svima pomogne iz svoje mesne kancelarije. Da li, recimo, nekome treba da se pomogne neki račun da se odloži, u smislu nije platio neku komunalnu taksu? Da li, recimo, treba pomoć oko upisa u neku školu? Ne mora samo u Kruševcu, nego, recimo, može to da bude i susedni Niš. Tu je bio Aca da pomogne svojim žiteljima mesne zajednice koje mu je poverila poverenje. On se posvetio apsolutno svim srcem tim ljudima i trudio se da ih na svaki mogući način zadovolji. Naravno, on je to očekivao isto od njih. Vernost i poverenje. I kada se parkira Acin autobus, on se napuni za 2 sekunde. Znači, nema da se čeka neki Pera Žika ili neki tamo Steva Moler da prvo završi tamo neki stan pa da krene na izlet, recimo tamo gdje je išao Aca sa svojim autobusima. Ne, Aca je odmah punio autobus i odlazili su prvi sa zastavom na određeno mesto kako bi proveli neki određeni dan ili vikend. Da li je to Fruška Gora, da li je to recimo Negotin, Kladovo ili možda Kraljevo, to nije ni bitno. Aca je uvek išao sa svojom mesnom kancelarijom na čelu kolone koja se kretala iz Kruševca. I to su primetili drugovi iz partije. I Aca je zbog toga i nagrađen. Postao je direktor Zavoda za zdravstveno osiguranje u Kruševcu. To nije mala stvar. Nije mala stvar imati zdravstvenu knjižicu. Mnogi ne znaju ovde u Beogradu da u nekim gradovima Srbije nije svuda besplatno zdravstveno lečenje. Ovde u Beogradu svako može da se besplatno leči. Kada je postao direktor ove institucije u Kruševcu, koja je bitna za zdravstveno osiguranje, Aca se zalagao da i Kruševac postane jedan od gradova koji će imati besplatno lečenje za sve građane grada Kruševca. I svaka mu čast na tome. Svi su ga zbog toga pozdravljali. I njegov otac Dragan bio je ponosan na svog sina Acu. I mislio je, eto, uspeo je moj sin u karijeri. Postao je direktor pre mene. Nisam verovao u njega puno, ali evo, ispalo je na moju sreću da sam se ja prevario. I šta se dalje dešava? Dragan to priča i svojoj supruzi. Godi mu to kada dođu taksisti po njega ujutru i kada ga vode na pijacu. I kada mu kažu, Draganče, tvoj sin je pravi car. Eto mojoj svastiki sredio je zdravstvenu knjižicu. Da pojasnim malo, doktor Dragan Vuksanović kao penzioner imao je preko 10 godina ustaljeni ritual. Ustajao je u 06:00. Umio bi se, uvek obrijao, obukao bi odelo, stavio bi kravatu, popio bi kafu, čašicu rakijice, onda bi uzeo ceger i tačno u 7:00 izašao bi iz zgrade. Tamo bi ga već čekao taksi. Sedao bi u taksi i odlazio bi na pijacu. Za njega je bilo uživanje da šeta po pijaci i da priča sa ljudima koje je nekada lečio, a koji žive u okolini Kruševca,
po tim nekim selima i koji prodaju svoje proizvode na pijaci. I onda bi pitao za Janka, Marka, ne znam koga već, da li je oženio unuka, sina, da li je udao ćerku, da li mu je ćerka završila fakultet, gde se nalaze, u kojoj zemlji žive i šta sve sada rade. I tako bi išao po pijaci jedno 2,5 sata, a onda bi svratio u jedan bife gdje bi se video sa svojim kolegama lekarima, koji su dolazili tu stalno oko 9:30. Tu bi se zadržao svega 15 do 20 minuta, dok bi popio kafu, svoju drugu kafu tog dana, a onda bi u 10:00 izašao iz tog kafea, gdje ga je čekao taksi koji bi ga obavezno vozio ispred njegove zgrade u naselju Peyton, ispred broja 59. I onda bi on svojoj supruzi lepo doneo kompletni taj bakaluk koji mu je ona napisala šta da donese i ona bi pravila razne ćakonije. Kako bi za ručak bilo sve spremno kada se Aca vrati s posla, da bude sve servirano, jer dolazi njihov veliki uspešni sin. I kada bi počeo taj porodični ručak, roditelji bi ga najverovatnije obavezno pitali uzgred svih onih priča koje bi mu pričali, u fazonu sine, eto završio si fakultet, magistrirao si, zaposlio si se, postao si direktor, uspešan si čovek, vreme ti je da se ženiš i da imaš decu. Hoćemo unučiće. Tako je počinjao i tako bi se završavao svaki ručak. Aci ti ručkovi su nekako sve više i više postajali gorki, retko kada bi ostajao do kraja na ručku u zadnje vreme, a kako su neki govorili po gradu, počeo je sve češće da ostaje duže i duže na poslu. Sada, da li je Aca izbegavao ženidbu iz ovog ili onog razloga, možda je bio zaljubljen u neku svoju koleginicu s fakulteta tamo u Nišu, možda je bio zaljubljen u neku ženu koja je bila već udata pa je imao neku svoju tajnu vezu, to je samo on znao. Ko zna šta je Aca imao u svojoj glavi, ali bilo kako bilo, na jednom nedeljnom ručku svoje porodice, u stanu gdje su živeli u naselju Peyton, rekao je mami i tati da je pronašao devojku i da planira da je veri. Roditelji su bili presrećni. Na jednom od tih ručkova ta devojka je bila i predstavljena roditeljima i oni su bili oduševljeni njenom lepotom i njenom ljubkošću. Aca je također rekao svome ocu Draganu da on planira da se ženi i da je verio svoju devojku, a na kraju krajeva to su znali i svi Acini drugovi. I sa posla, a i iz grada. A i iz stranke, naravno. Sada, kada je bila planirana veritba zvanično i kada je bila planirana svadba, to je znao samo Aca i njegova verenica, možda i roditelji, i devojčini, a i Acini. Bilo kako bilo, vreme je prolazilo, dolazila je nova godina, najverovatnije da su svi imali zakazane neke te novogodišnje zabave, pretpostavljam da je i Aca imao zakazanu novogodišnju zabavu sa svojom verenicom i sve bi to bilo lepo da nije došao i 27. decembar. Tog 27. decembra mnogi iz zgrade sa broja 59 primetili su nešto čudno. Da u 7 ujutru doktor Vuksanović nije otišao na pijacu taksijem. Također su primetili još čudnije da se u 10 časova nije vratio sa pijace, jer mnogi stariji žitelji ove zgrade navijali su svoje satove po doktorovom odlasku ili dolasku. Toliko je bio pedantan u tom svom ritualu i tačan. Sada, svima je bilo čudno gde su zapravo Vuksanovići. A u 11 časova i 20 minuta sve je prestravio neki neljudski krik, a posle toga čuo se samo tupi udarac o tlo, da bi par sekundi posle
tog udarca neko odmah pozvao policiju i hitnu pomoć. I policija je stigla na samo lice mesta, počeli su da rade uviđaj. Jedan od forenzičara je primetio da čovek koji leži u zadnjem džepu ima novčanik, izvukao je novčanik i zaista u novčaniku je bila lična karta i ostala dokumenta. Odmah su znali da se radi o Aleksandru Vuksanoviću, direktoru filijale za zdravstvo grada Kruševca i da živi u broju 59 sa svojim roditeljima. Odmah su otišli do njegovog stana koji je bio zaključan, razvalili su vrata istog stana, ušli su unutra i u hodniku pred ulaz u kupatilo primetili su veliki mesarski nož koji je bio sav krv. Takođe, vrata od kupatila su bila krv, a i kupatilo je bilo svo u krvi. I ogledalo na kraju krajeva. I to je bila onako crvena ruka udarena na ono ogledalo. Posle toga policija ulazi u dnevni boravak. Tu je ležao doktor Vuksanović, koji je bio u mantilu i u ruci je držao prazan ceger. Znači, spremao se da krene na pijacu. A pored kauča bilo je telo njegove nesrećne supruge, odnosno majke Aleksandra Vuksanovića. Kasnije, uviđajem i obdukcijom, utvrđeno je da je ovo dvoje nesrećnih ljudi nastradalo tako što ih je neko, odnosno kako se za sada sumnja, najverovatnije sin, izbo više od 50 puta i oca i majku. Iz tog razloga komšije nisu ni primetile odlazak, ani dolazak Dragana Vuksanovića sa pijace. On je pošao na pijacu i bio je likvidiran u sobi od strane njihovog sina. I sada je policija došla do zaključka da je ubistvo bračnog para Vuksanović izvršeno nekoliko sati pre nego što je mladić skočio sa 7. sprata. A posle likvidacije svojih roditelja, on je nekoliko puta sebe ubao u stomak i valjda se uplašio, krenuo je ka kupatilu, ispustio je nož, došao je do lavaboa, onda je tamo nastala ta scena koja je nastala. Tu je udario i ono ogledalo pokušavajući da ga razbije. Posle toga je uzeo ključ, izašao je iz stana, isti je ponovo zaključao, popeo se na krov zgrade i skočio sa istog. Zaista strašna priča jedne divne, časne porodice. Svi koji su znali ovu porodicu govorili su da je to bila jedna divna porodica, da jednostavno nikada nije bilo nikakvih problema, niti bilo kakvih prijava u smislu narušavanja javnog reda i mira. A da ne govorimo o nasilju u porodici. Govorili su to je porodica za primjer. Mnoge žene su svojim sinovima pričale, eto, ugledaj se na Acu i postani ugledan kao on. Taj isti Aca je sada ležao na trotoaru ispred svoje zgrade. A pre toga je oduzeo život svojim roditeljima. Ostaje misterija kao nož oštra. Zašto je ovo uradio Aleksandar Vuksanović? Zašto je oduzeo život svojim roditeljima? A svima nama kao zajednici ostaje pitanje zašto mladići kada napune 30 godina i više odluče i donesu tako strašnu odluku da, recimo, ubiju svoje roditelje. I ne samo da zatvore svoju kuću, nego da šokiraju kompletnu naciju. A sada ćemo, dragi prijatelji, vidjeti šta sam ovako ja otprilike otkucao ovde kao podsjetnik, šta bi to moglo da navede mladića koji ima 30 i više godina da ubije svoje roditelje. Pa da krenemo redom. Pre svega, da bi neko odlučio da ubije svoje roditelje, on je razočaran jer i dalje živi sa roditeljima, a očekivao je samostalnost. Zatim,
karijeru koju je stvorio na neki način duguje svome ocu, koja mu je na neki način i identitet. Takođe, neostvarena muška uloga. Kada sve to nije ostvareno, roditelji postaju živi dokaz njegovog neuspeha ili jemstvo za njegov uspeh. Kako bi u našem narodu pojedini ljudi rekli, oni su zapravo ogledalo jednog promašenog života svoga deteta. Roditelji onda nisu više zaštita, već pretnja identitetu. Često onda deca misle, dok su oni živi, ja sam dete. Oni znaju ko sam ja zapravo. Oni znaju da nisam ja ono kako se predstavljam, nego zapravo ono što jesam. Njihov pogled me ponižava i poništava. Ubistvo nije bes. To je pokušaj brisanja svedoka sopstvenog sloma za tu decu. Bar oni tako misle. Zatim, produžena zavisnost i simbioza. Vrlo tipično za ubice svojih roditelja koji imaju preko 30 godina. Žive sa roditeljima ili finansijski zavise od istih. Pod 2. Roditelji pomažu, ali i kontrolišu. Pod 3. Stalno podsjećanje. Bez nas ne možeš. Zatim, nastaje patološka simbioza. Ne mogu bez roditelja. Ne mogu više ni sa njima. Ubistvo postaje, nažalost, jedini izlaz iz zatvora u kome sam i dete i zatvorenik. Psihotička dekompenzacija u kasnim godinama. Kod muškaraca koji su ubili svoje roditelje, a imaju 30 i više godina, često se prvi put manifestuje teška mentalna bolest, paranoidna šizofrenija, hronična psihoza, teški poremećaj ličnosti sa psihozom. Roditelji u tim stanjima postaju kontrolori, oni koji znaju istinu i oni koji me izdaju, truju, nadziru. Tako misle deca. Ubistvo se doživljava kao nužna samoodbrana dela, ne kao zločin. Često se koristi hladno oružje, bez bekstva i bez pokušaja prikrivanja. To je znači način na koji se odluče da ubiju svoje roditelje. Kasni narcisoidni slom, ređi ali veoma opasan obrazac. Muškarci koji veruju da zaslužuju više, osjećaju da su roditelji krivci za njihov neuspeh. Vide roditelje kao prepreku, a ne kao ljude. Motivi su zapravo imovina. Ubistvo za ove osobe je zapravo jedino rešenje. I oni zapravo paricid vide kao jedini, znači izlaz iz svog problema. A paricid se najčešće dešava kada roditelji postave neki ultimatum u smislu oženi se ili idi iz stana. Prete izbacivanjem, upravo to. Odbijaju novac, znači ne daju više novac svom detetu. Zahtevaju njegovo lečenje. Javno posrame sina. Ja bih samo da završim ovo na jedan ovako svoj način, a to je zaključak zašto u stvari dolazi do paricida i kako ga smanjiti. Na nivou sistema, znači na nivou države, paricid se smanjuje kroz dostupnu psihijatrijsku zaštitu, zatim programe za zavisnike. Ako je dečko narkoman, obavezno ga treba lečiti. Zatim podrška roditeljima odrasle dece od strane raznih institucija. Uklanjanje stigme mentalne bolesti. Zašto se stideti ako je vaše dete bolesno? Lečite ga. Jer jako je opasno da živite sa bolesnim detetom i da to krijete od familije, a pre svega sebe lažete da to niko ne zna i da to niko ne primećuje. Laganje sebe je zapravo najpogubnija stvar na svetu. Jer paricid nije trenutak ludila kao što neki misle. To je kraj procesa koji je predugo ignorisan. Roditelji često kažu, nismo verovali da bi nas povredio, ali paricid se ne dešava iz mržnje. Dešava se iz osjećanja bezizlaznosti. Jer ako dete shvati da ste mu stavili neku nerešivu prepreku
koju ono ne može da pređe, ono odluči da vas likvidira. Imali smo niz takvih epizoda u ovom serijalu, kada recimo roditelji daju detetu rok do kada mora da diplomira na fakultetu. I on se odluči da likvidira svoje roditelje. Na najmonstruozniji način. Ovde, ja ne znam da li je bio neki ultimatum ili uslov, ali ovaj mladić koji je bio uspešan, lep, iz bogate porodice, koji je imao razloga da živi, jer imao je devojku, imao je verenicu i on je bio sve, samo ne neko koji je trebao da ubije svoje roditelje i da posle digne ruku na sebe. I sad se svi pitamo zašto je on baš to uradio. A možda su zapravo njegovi roditelji saznali neku njegovu tajnu, koja je bila okidač za ovako nešto strašno. I onda sada kažemo, to se samo tamo dešava u prebogatom i predrogiranom Hollywoodu. Znači, na globalnom nivou, da li smo postali jedno globalno malo selo i da li smo mi ovde na Balkanu zapravo predgrađe možda Hollywooda? I sve ono što se dešavalo nekada tamo u američkim filmovima, dešava se sada u našim gradovima i u našim zgradama, u našem komšiluku. I da budem krajnje precizan, slučaj koji se desio u Los Angelesu, u porodici Reiner, i slučaj koji se desio u Kruševcu, u porodici Vuksanović, za mene su malte ne isti, ako ne i identični. Svet je postao zaista mali i trebamo da povedemo računa o svojoj deci. Ako imaju neki problem, onda treba da taj problem rešavamo sa stručnjacima, odnosno sa lekarima. Ja ne znam šta vi mislite o ovoj priči, dragi prijatelji, ali voleo bih, kao i dosad, da čujem u vašim komentarima. Na kraju krajeva, pratit ćemo izveštaje u vezi ovog događaja i možda će se jednog dana pojaviti istina i motiv zašto je ovaj mladić ubio svoju porodicu. A do sledeće čudne priče ja vas pozdravljam i volim.